Ko ti to kaže? Da? Ne, pričaj mi kao ne komentarišeš, ne pričaš, ićeš kući. Pa da, vrati, postoji razlog zašto si ušla. Da. Zato što njima odgovara, ti iziđeš pre njih. Da. Da. Jako oni kažu, hoću kući, hoću kući, neće niko kući. Neće niko kući. Ja neću da idem kući. Iskreno kažem. Zašto sam ušla? Zašto da se sjedam? Pa potrudi se onda. Da, mjesec dana da se sjedam sam. Neću da idem. Da, sad... upiješ ti ovo uopšte? Mm. Ja sam ti sad kao skoro popila. Nekas, ja sam kod okolo sad ubacio. Dvije nedelje sam napravila grešku. Sad treba da popravim moju grešku. Šta je tamo malo smiješno preče s njim? Pa pričam, sad sam pitala. A šta ti je greška? Što sam se ugasila, nema potrebe da se ugasim, razumiješ? Pa da. Jer me ubijaju neke stvari u psihologiji. A nije ti, kad ti trebalo da se upališ, sad ti je kasno. Mm. Ti si bila pozvana zbog ša i zbog tare? Ne, mogu i samo. A možeš, ali teže. Ti si tada da si iskoristila to što si ušla? Pa neću da budem ovdje, da uhodim neki ljudi u kući. Ako neću da bude sa mnom. A ne da uhodiš, nije to da uhodiš. Ako si tad trebala da pričaš sve što je bilo. Pa pričala. Dobro, nek sad kažeš što misli o nekim situacijama. Da. Pa će se tu posvađati s nekim. Da. Tako. Pošto se posvađa? Ne, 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 napuši. Ja i ti kao. Prekaži. Da mi ti kao ustanemo da se svađamo ja i ti. Kada ti pričam, praviš mi se ovdje prije. Da. Praviš mi se da si dobar sa mnom, u stvari, nisi. Neću da se svađam, ja sam ljudima koji su mi dragi. Sa vama ne osjećam ono, znaš, naprimjer, ima u kući što osjećam ono važno da mi se... Pa to ti je normalno. A inače, sa vama nikad nisam osjetila nijedno da mi je nešto važno komunikati. Zato što mi znamo da prikrivamo to. Da, sve ne. Gotovo, da. Ona je najveštija u tome. Sve učimo od nje neke stvari. Kako da ne? Ja, Aleksa. Ona mene uči. Ubava, devojčica. Ja još od prvog momenta kad je vidim, znam da nije tako. Viš kako sam ja anđeo? Da, to je bila veličanstvena. Ajde, ajde. Da, znam da ne skuči kamata. Tako nešto pričam za neke pare, onda je Miki rekao spala, pustio. Možda mu budem da pare. Onda ti je 120. Nema veze, 120, zato što posle 8 sati je skuplje. A se desilo nešto novo u kući? Sam propustila nešto danas. Evo ti nova situacija. Možda da vidiš, da dođeš. Ja, kada ću dalje. Inače, ovako, generalno, ništa specijalno, nije se desilo. Ovo otišla se kupa. Što nešto se desilo? Ne znam. Ti znaš za one kako ste stvari da budem tera kad je rekao za one može. Možeš slobodno glasno sve što šapućaš, ovdje se čuje. Ne, da ne čuje. Dobro. Ne rekao za one može. Za tebe? Da. On je prijatelj na ovo. On je prijatelj one tamo u diskoteke, to što drži. I znaš kako stoje stvari tamo, razumeš? I ja znam da pričam o tome stvari, a Tara je rekla sve. I sad pa, kako ti se čeo, znaš, da će da bude pa.
Vozi tebe ili vozi nja? Obiđi meni. Jer sam rekla ja da je tako, znaš. Neću se... Nećeš. Znači, ostaješ u Beogradu da živiš, ne vrtiš se u Makedoniju. Klasika. Pa tako bi glavno stranci kad dođete ovdje kod nas. Ono se izlanete pa se prezalite. Nisi ni prani posljednje koje se ne sme vratiti u svoje mjesto. Nekom zabrani policija, nekom... Prijatelji. Ozbiljno, pa nisi ni prva. Ne, neće, ja ću da idem, ali znam šta će da mi pričaju tamo da mi radi. Šta će mi trebati? Pa ne sam sigurno da... Če te paju? Ne, da me te paju, da me biju nešto. Nego pokvareni stvari. Na treći si. A? Ma šta razmišljaš s ovom tome? Da razmišljaj o tome. Neću. A realno. Razmišljaj o tome. Izvinjavaj se kome možeš. Ne. Neću nikome, jer nisam ubila čovjeka. Samo sam rekla da je tako. Treba već. Ti si priznala da taj neko ima ženu? A znaš šta je bilo? Neće ti ništa biti. Taj može samo te uhvati, da te ošiša. I... Mi se specijalno sada. Neke snimke da nađu nešto da puste u mediju. Pa ne, ono snimke ništa. Nego, šta hoću da ti pozna? Posle klipse imaš te prika. Prvi dan kad sam došla. I ko se to nedelja je bilo? Nedelja popodne pre intervjua. Ja i Tara smo se posvađali u Pavu. I ona je rekla to tada. Posle je otišla ona prva na intervju, ona je rekla sve to. Pa sam otišla ja na intervju. I pitao me Darko da li istina, ja sam rekao da je istina, što je ovdje to važno. Kako? Da si ti bila s oženjom? Da. Stvarno? Da, pa godinu i po dana. Da si znao? Ima dete da? Ne, nema je tada, sad ima. Sad ne bi. Biti, nemoj da me sprdaš. Ne, pa zato su znašao. Ne, bila sam stvarno, godinu, mislim, ja sam ne stidim od toga, razumiješ, nije lep postupak moj, ali to je šta je. Ne mogu da krijem, to je. Dobro, on se razvio sigurno. Ne. Sad ima djeca. Ma veze nego... I te je ni bio ženjen. Ja sam bio ženjen, srećno. I imam ovo i da dokažem. Ili si se razvijao ili ne? Ha? Ili kad je... Meni u realiti se krenuo. I ženim da i razvodim. Nije, još je oženjen. Kad izađeš sa djeci to? Ha? Evo, mazat ću se ovom jagnjećom rukom posljed fata, nećeš moći da opereš nikad. Ne, nema već onako pitam, kad izađeš treba da se razvodiš ili... Pa da, zato što sad, kad se budem opet ženio... Ma! Onda moram da skoro se rešim te papire. A da to rešim. Obitosno. Ali pravimo predbračni ugovor. Aha, da, pa mora. Kada ćeš ti navesti to ugovor? Ako si pametna, treba to. Predbračni, tamo sve. Prvo, prepiši odmah da se počiše i posle to može. Pa razvidi se posle. Ono su razli razvede. Aj ćeo. Sve ti čekala, to je to. Ne mogu više. Da. Guši me. Nisam dobro. Učaurila sam se. Hoće slobodu. Da. Ja mislim da vi na polju bi funkcionisali ono, baš, okej. Šta? Pa da. Rekao si mi ja šta će ovo sve koristiti na polju. U naše funkcionisanje. Ne, ja mislim da to napolje. Ovdje vi bacaju ovce malo, da se svađate, a inače napolje. Ne svađate. Pa ne svađate se. Ona se posveđa samo sa sobom. Da, ona se posveđa, se naljuti i odljuti. Ona samo sebe ubedi da se naljuti. U životu nisam vidio. Vau! Da. A, moram gdje u WC-a. Je li ima tamo nekog WC-a? Hoćeš da pogledaš po nikakvu? Mislim da ne. A ju nesi mi Coca-Cola, dok su mi masne ruke da je popio na kola. Ne be. Da, ona.